Zdravo, zovem se Nataša Disić i voditelj sam jutarnjeg programa na Bankir Radiju. Moj deo programa se zove Startovanje. Ono što želim da podelim sa vama je delić mog detinjstva, treći razred osnovne škole, konkretno situacija proslava Svetog Save i recitacija meni onako data da je iznesem do kraja. Mikrofon je bio tu, recitovala sam, na polovini recitacije je nestala struja u celoj školi. Zastala sam, kao što bi svako dete u tim godinama učinilo, a drugari su se urnebesno smejali. Kako je to ispalo, kako je to njima smešno, šta je sad to? Pogledala sam u roditelje, oni su onako mi klimnuli glavom, mama je rekla, nastavi dalje da pričaš. I ja sam iznala recitaciju do kraja. To mi je kasnije jako značilo u životu, zato što me je tada naučilo da mogu da budem i da treba da budem drugačija. Pa je onda usledilo tinejdžersko doba kada sam nosila na patikama jednu pertu, jedne boje, drugu drugu, jednu plavu, drugu zelenu, pa su se ljudi smejali tome. Šta ja to radim, zašto tako? Pa meni se tako dopada. Zašto da ne bude tako? Zašto da ne budem drugačija ako meni to godi? Važno je da svi znamo da heroji uče drugačije i da obratimo pažnju na njih.